Dođite da pravimo tortu od jagoda! Torta! Torta! Njam, njam! Lili, da bi pravila tortu, najpre moraš da staviš kuvarski šešer i pregaču. Čiribu, čiriba! Kuvarska oprema je na nama! Aha, sviđa mi se pregača! Želim praviti tortu! Šta to pravite? Tortu! Tortu! Za početak će nam trebati sav kuhinski pribor. Čiribu, čiriba! Neka se stvori sav kuhinski pribor koji nam je potreban. I naravno sastojci. Čiribu, čiriba, svi potrebni sastojci za tortu sada su tu! Znam, znam! Brašno, mleko, puter, šećer, čokolada i jaja! Još nam fale jagode! Čiribu, čiriba, jagode su se stvorile! Njam, njam, njam! Dobro, Lili, najpre moramo da stavimo sve sastojke u zdjelu i promješamo. Jupi, predobro! Stavit ćemo jaja, mleko, brašno, puter, šećer i čokoladu. I onda mešati i mešati. A jagode? Gde su jagode, tati? Kada stavljamo jagode? Jagode stavljamo na kraju kao ukras, Lili. Ali sada nam treba još mleka. Lili, nemoj ništa jesti. Jagode, njam, njam. Lili, pojela si sve jagode. Ali to nisam bila ja, to je bila Misifu. Lili, to nisam bila ja. A ko to miriše na jagode i ima mrlje od jagoda svuda po sebi? Dobro, to sam bila ja, priznajem. Ali kad toliko volim jagode! U redu je, Lili. Nastavimo praviti tortu. Sada ćemo dodati jaja i čokoladu. Lili, Lili, gledam te. Ja želim staviti brašno, ja želim! Smem li, tati, smem li? Čiribu, čiriba, sve je opet čisto! Želimo tortu! Želimo tortu! Dobro, upotrebit ću čaroliju da napravim tortu, ali najpre moram da očistim sto. Čiribu, čiriba, ovaj sto je opet čist. Čarolija, čarolija, čarolija! Čiribu, čiriba, čarolijom će se torta ispeći, a Lili i Misifu će biti srećne. Torta, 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 torta! Wow, tati, prelepa je! Odlična je! Hvala ti, Lili, i tebi, Misifu. A sada, hajde da ju probamo!